Sinoć u Beogradu revijom Dragane Ognjenović zvanično počela nedelja revije mode, još poznatije kao Pervol Fashion Week, i to nije sasvim slučajno počela na ovaj način. U godini kada se slavi 25 godina postojanja nedelje mode, otvaranje manifestacije bilo je rezervisano da počne baš kao i prve godine, dakle revijom Dragane Ognjenović, i na ovaj simboličan način Pervol Fashion Week nastavlja svoju misiju da istraje kao najvažniji modni projekat u regionu, ali i da se izbori za opstanak autorskog modnog dizajna kod nas. O programu 25. Pervol Fashion Weeka, o modi uopšte i o svom jubileju i ciljevima razgovaram sa Nenadom Radujevićem, osnivačem i direktorom modnog studija Klik. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Ruka može da se pruži, ali distanca mora da bude. Mora, nije problem. Pa čestitam pre svega na jubileju. Hvala. Kad pogledam 25 godina prođe, sve ove godine čuje se sve ovo, ja kažem 25. Pa da, da. Da li Nenad Radujević veruje da je 25 godina prošlo? Pa, 25 godina Fashion Weeka, još 30 godina Klika, to je baš, da, ova godina je puna jubileja, tako da nismo baš mogli da ih proslavimo onako kako smo to planirali, ali evo, kao što ste najavili, ovom simboličnom revijem Dragane Ognjenović, odnosno da. Simbolikom da je ona otvorila i prvi Fashion Week, kao i sad ovaj 48. Da, pretpostavljam da se poštuju ove mere i sve to, ali da, nekako baš smo, da, ima, vi to smo, sve o tome vodite računa. Kako je bilo sinoć, ispričajte. Da, pa vodimo računa, to je mi baš važno da naglasim, jer ipak je zdravlje najvažnije. Mi smo juče podelili publiku, imali smo dva termina, da ne bi bilo previše ljudi. Ceo koncept Fashion Weeka je smišljen da bude u nekim manjim prostorima. Ovoga puta smo se opredelili najviše za muzeje, da bi upravo imali manji broj ljudi i da možemo taj program da realizujemo u skladu sa svim ovim merama. A s druge strane dobit ćete na ekskluzivitetu, jer pa, da je pozva na kraju krajeva. Mada Fashion Week uvek ima tu taj ekskluzivitet, ali s druge strane mi se borimo da nas što više ljudi vide, tako da hvala i vama na ovom gostovanju, i K1 televizija će biti specijalna, specijalno mesto gde ćemo nešto. Čula sam da vi danas slavite, srećna vam slava. E, hvala, ja htjela da se nadovežem ovo već. Kod vas je sve spremno, jel tako? Da, da. Mada Jano Sić, on dođe i kaže, aha, dobro, koji god da je datum, ono što napravi slavski, i uvek slavimo sa njim, ali nekako smo lepo raspoloženi. To jeste poenta, ljubav, moda, sve zajedno. I ja sam rekla da je jedna od ciljeva, dakle, jedan od ciljeva jeste zapravo ovo da se nekako sačuva autorski mod. Sačuva, da, taj neki, da, to sam htjela da kažem. I sad, posle 25 godina, to mi je interesantno da kažete, da li ispunjavate svoje misije i ciljeve? Da li je sinoć sve počelo kako ste negde zamislili u glavi? Jeste, bilo je dirljivo i emotivno s jedne strane i zbog tog jubileja, ali i zbog toga što ljudi su se uželili. Mi pune dve godine zapravo nismo imali publiku na Fashion Weeku. Prošle godine smo imali samo jedan Fashion Week i on je bio digitalni, odnosno online. Ove godine proleto se nismo mogli da radimo, tako da se publika zaista uželjala i to se negde osetilo. Stvarno je bio neki fin svet i svi su se lepo i prijetno osjećali, s obzirom smo eto, imali tu distancu i da smo sve to lepo organizovali. Tako da je bilo stvarno vrlo lepo, emotivno, zanimljivo u smislu i nove kolekcije Draganine, i da smo se svi opet okupili. Tako da mi je baš bilo drago kako je to sve prošlo, ali to je tek početak, očekuje nas još mnogo toga do kraja. Kakve su ovo Draganine impresije? Dragana je isto... Da li je to vratilo sve na početak? Pa negde, meni je zapravo drago što taj tandem, ako smo sarađivali pre 25 godina i svih ovih godina, i moram da pomenem i gospođu Jelanu Mladenović koja je bila juče u backstage-u, a na tom prvom Fashion Weeku je bila zaštitno lice Draganine kampanje, i kažem, svi ti ljudi, i Boško i Marija u prvom redu, i Tamara, i sada ne nabrojem broj ljudi iz sveta mode i poznate ličnosti koji su sinoć bili, to je zaista nekako dokaz da ipak držimo na okupu te vredne i kreativne ljude, i da je to zaista jedan kvalitet više naše organizacije. Ali, Nenade, zanimljivo je da svakoga puta iznedrite, ili bar svakoga puta studentima dajete šansu, iznedrite neka nova, da kažem, neke nove klince u našoj srpskoj modi, mogu sad da kažem srpskoj, ali pa eto, gde smo sada? Jel postoje neka nova Dragana Ognjenović?
i slično. Siguran sam, ja duboko verujem u kreativnost naših ljudi i naših novih klinaca i uopšte dizajnera koji rade ovde. Mi na svakom Fashion Weeku predstavljamo studenta, ovoga puta to će biti Akademija de Lusija i Akademija Metropolitan. Njihovi studenti sa diplomskim radovima imaće jednu malu izložbu na temu dekonstrukcije bele košulje, isto ovih studenta sa Akademije de Lusso. U svakom slučaju, mi imamo u okviru našeg udruženja dizajnera koji radi pri Fashion Weeku, imamo program koji se zove Fashion Inkubator, koji je upravo namenjen tom programu da otkrivamo nove talente i da mi na vreme damo, da im damo, kako da kažem, šansu i priliku da uđu na ozbiljan način u profesionalni svet mode. I imamo zaista sjajne rezultate i u tom domenu. Imamo već nekoliko imena koje se istakli, koje smo otkrili u poslednjih par godina. Odlično. Kaže, modna revija posvećena Mirjani Marić, izložba aksesuara Jasmine Sanader, šira publika će moći i u tržnim centrima da uživa u nedelji mode. Ajmo da prokomentarišemo modnu reviju posvećenu Mirjani Marić. Pa, možda da krenemo od ovih tržnih centara, prosto se dovezemo na ovaj Black Friday koji ste imali malo pre. Da, imat ćemo ga sve vreme, doći će njim ljudi iz galerije, iz tržnih centara i Ušće i Merkator. Da, baš mi je drago da ste ugostili psihološkinju koja je pričala o tome, jer to mislim da je specifičan problem. Jer zaista treba pametno kupovati. Postoji jedan izraz u modi smart fashion koji se odnosi i na trendove, ali i na pametnu kupovinu, pa taj slow fashion koji označava nešto što ne morate menjati svake godine, ne mora da bude to trendy samo za tu sezonu, već razmišljajte pametno kad kupujete. I u tom kontekstu moram da kažem da je posebno važno da nam je Beo Shopping Center otvorio vrata upravo za autorske modne dizajnere. Za vreme Black Friday vikenda će na glavnom trgu Beo Shopping Centra od 26. do 28. novembra, znači ovaj tamo vikend, biti upravo jedan veliki fashion bazar autorskih modnih dizajnera koji će ponuditi također po povoljnim cenama svoju garderobu, tako da možete da kupite nešto autentično, kvalitetno, zanimljivo i da budete drugačiji, da ne moramo svi da se oblačimo u tu fast fashion modu. Ja, to je dobro, ali evo sad da se ja vratim i nadovežem na ono što ste vi na sajtu lepo napisali, dođite da vidite u nedelju mode da nije moda samo krpice, odnosno da nisu mode samo krpice. Jeste, to je zapravo označeno zbog i ove kampanje koju podržavamo, Jači od straha, koja je namenjena za borbu protiv raka dojke, jer u ovom vremenu kada svi brinemo o koroni, zaboravljamo na te neke bolesti koje nas muče već godinama. Nažalost, Srbija je među prvim zemljama po smrtnosti od ove bolesti i želim uz ove lepe teme da provučemo i neke društvene odgovorne akcije koje podržavamo i tu će se baš u tržnim centrima provlačiti videće publika, jer smo se potrudili baš tu gde je gužo da skrenemo pažnju na te neke stvari na jedan simpatičan način. Tako da će devojke neke biti u nekim izlozima, malo ćemo ih slikati kroz centre. U ostalom, mi smo i osmislili da upravo u Ušće Shopping Centru i Merkator imamo edukativne programe za širu publiku, gde ćemo uz mini revije koje budemo organizovali imati modne eksperte koji će pričati upravo o tome na koji način treba pametno kupovati, kako kombinovati stvari, kako se nositi sa tim trendovima i za tom stalnom željom da imamo nešto novo. Tako da, bit će tu i Jelena Gavrilović, naša poznata glumica, Brana Antović, poznata influencerka i novinarka, Jasenka Stekić, modni ekspert, u Merkatoru će biti Ašok Murti koji će voditi taj program, Ana Stanić, Lena Bogdanović. Znači, okupili smo malo i stručnjake i popularne ličnosti koje uvek mogu na lep način da to promovišu. Da, pa evo, mnogo toga je. Program je i na sajtu i na Google. Kad bi čovjek mogao svemu da se posveti, to bi, ali bit će te reportaže i revije i baš preko IK1 televizije. Jeste, to ćemo posebno da najavimo. Opet da se vratim na tu modnu reviju posvećenu Mirjani Marić. Jeste, Mirjana Marić, omaž Mirjani Marić je sačuvan za sam kraj Fashion Weeka u Narodnom muzeju. S obzirom da je ona naša legenda, rekao bih, jugoslovenske mode, rodonačelnik tekstilne modne industrije kod nas i zaista žena je preminula nedavno, to jest letos, i želeli smo da mi kao modni poslanici ipak posvetimo njoj jedan, ne samo ovu reviju, nego da sa željom da njen rad i nasleđe ostane u muzejima, ljubaznošću etnografskog muzeja, kome je ona poklonila svoju poslednju kolekciju iz 2014. godine. Prikazat ćemo nju i eto prilike da se malo podsjetimo njenog rada, jednog čuvenog potpisa MM koji je bio na mnogim sjajnim kolekcijama koje je radila za Jugoexport. Tako da zaista imamo velikane kojima treba da se dičimo i divimo i moramo da ih sačuvamo u našem nasleđu. To je jako važno. Sačuvamo zaborave i to je jako važno. Ste
Statistika kaže da je na nedeljama mode u Beogradu do sada predstavljeno više od 400 modnih kuća i brendova. Ovo treba pomenuti. Preko 500 modnih kreatora, više od 1000 revija na kojima radilo više od 5000 manekena, na više od 60 gradskih lokacija pred preko pola miliona posetilaca. U Beogradu, u Srbiji. To moram da naglasim. To je stvarno za svaku pohvalu. Znači, 25 godina u stvari, evo sad, ćemo ovo je 48. 48. Bio bi 50. da ne bilo korone, ali eto, taj 50. ćemo, nadam se, sledeće godine proslaviti, pa ćemo opet imati dobro, da, prilike više za slavlje. Razloga, da, za slavlje. Yes. Prosto, evo sad, kad ovo sve iščitam, ne znam, koje su vaše očekivanja na kraju? Mislim, vidim da ste srećni i zadovoljni i da to samo traje, da je ovo samo prvih 25 godina. Pa, upravo tako, ja sam juče rekao na tom pozdravnom govoru da je ovo sama nama nastavak, još jedna nedelja mode u nizu i da zapravo mi ovih prvih 25 godina napravili smo jedan divan spot u kom smo uspeli da pokušali da ubacimo sve te neke divne slike koje su krasile taj vatromet kreativnosti svih ovih godina. Ali ovo je samo nastavak i imamo neke nove zadatke, zapravo pogotovo u vremenu korone, da se vratimo nekim pravim vrednostima. Pričali smo o solidarnosti, aktivizmu, kreativnosti. To su neke stvari koje mi želimo da popularišemo i zbog toga i moda nisu samo krpice. Mnogo ozbiljnog rada stoji iza svega toga i mnogo ozbiljnih poruka, tako da svi koji nas prate mogu da pronađu te važne stvari, pogotovo za mlade generacije, da im pokažemo da moda zaista nisu samo krpice, ima mnogo toga što možemo da poručimo. I nedelja mode nije samo Neša Klika. Obično tako kada dođe Neša sve ispriča ljudima, se u stvari mnogo ljudi je iza vas, ili tako? U našoj organizaciji je ogroman broj ljudi, ovoga puta nešto manje izbog korone. Nažalost i u timu se stalno dešavali neko se razboli i mora da ide u izolaciju, tako da smo se trudili. Ovoga puta smo stvarno dali ovako više od maksimuma da bi sve realizovali kako treba, ali moram da pohvalim moj tim koji zaista ne samo da odlično radi svoj posao na profesionalni i odgovoran način, već ume da prati sve ove ideje koje imamo i zajednički dolazimo do ovih rezultata koji su zaista impozantni, pogotovo kad dobijete nagrade na nekom internacionalnom nivou, to je baš... Kako da ne, ali evo svi modni dizajneri imaju tu, mislim, čast im je da se pojave na Nedelji mode u Beogradu. Da li je to vama najveći uspeh, mislim, najveće očekivanje, uspeh ili šta je najveći uspeh za vas? Pa za mene jeste jedan od najvećih uspeha. Kada je Nedelja moda počinjala pre 25 godina, bile su samo dve radnje autorskog modnog dizajna, Dragan Ognjenović i Verica Rakočević. Sada ih postoji samo u Beogradu preko 50. Ako uključite i na Instagramu ko sve na koji način se bavi modom, ti neki mali brendovi, ateljeji koji pokušavaju da dođu do neke svoje publike, ima ih i mnogo više. Ali to je neki rezultat upravo našeg rada, jer smo mi otkrivali te mlade talente i maltene svi najvažniji dizajneri koji su na našem tržištu su počinjeli sa nama i sa Beogradskom nedeljom. Ali evo sad kada vratimo nazad 25 godina, znači počeli ste 96. Ne tako slavne godine za sa dva modna brenda otprilike u Beogradu. Prosto odakle se javila tada želja? Sada je možda lako reći hajde sad da pokrenem kad imam tolike gigante u modnoj industriji. Jeste, tada je bilo, pa i tada je bilo dosta kreativaca, ali prosto nisu bili vidljivi i mi smo od tada krenuli da im pomažemo i tako se zavrteo ceo taj krug. Osnivali su se mnoge modne akademije, mi ih imamo sada pet u Beogradu, tada je bila samo jedna, tako da ima mogućnosti. Ono što je meni posebno drago, mnogi naši studenti odlaze da studiraju u inostranstvo, ali se vraćaju ovde jer odavde je lakše započinjati svoje karijere, lakše osmišljavaju te kolekcije, realizuju sve, tako da to je isto jedan od naših uspeha, da dokazujemo da se može raditi na našem tržištu, isto tako može se i prodavati u inostranstvu, a da živite lepo od svog posla i kod nas. To samo govori da smo u Nedelja mode kod nas, Fashion Week je rame uz rame sa svetskim nedeljama mode. Prosto, na koga se ugledate vi kada radite svaki sledeći Fashion Week? To je pretpostavljeno Pariz. Pa Pariz je bila prva inspiracija. Pre prvog Fashion Weeka smo i Dragana i ja bili u Parizu i tamo smo zapravo stekli tu presnu inspiraciju da sve to pokrenemo u Beogradu. Ja sam obilazio ranije sve nedelje mode od Milana, Pariza, New Yorka, Londona. Bio sam čak i u Meksiku, Brazilu, nekim manjim centrima, Barceloni, u Švajcarskoj, sad da ne nabrajem sve. Bilo mi je važno da vidim kako to ljudi radi u svetu. Sve sam to primenio ovde na našem tržištu. I sve je primenjivo? Sve je primenjivo, postoji specifika
specifikum našeg tržišta. Mnogi stranci kad dođu iznenade se nekim našim rešenjima i oni nešto od nas nauče. Tako da u tom kontekstu smo savladali taj, što bi se reklo, ispit, tako da imamo veliko iskustvo već posle 25 godina. Imate i mnogo slavnih ličnosti da ste i upoznali i ugostili ovde. Ko je vama lično od tih svetskih ličnosti koje ste upoznali ostao u velikom sećanju? Pa moram da kažem da je to Jean-Paul Gaultier, pre svega zato što je on meni bio idol kad sam počinjao i kad sam kao zaljubljenik u modu gledao prve te Vogue-ove i sve. Kasnije sam imao sreću da ga lično upoznam, da budem na njegovim revijama, da budem njegov domaćin kada je bio u Beogradu, kada je bio u Etnografskom muzeju, kada je rekao čuvenu rečenicu da je to jedan od najzanimljivijih muzeja koje on vidio u svojoj karijeri, što je bio veliki kompliment za sve nas koji smo to čuli. Mi znamo da imamo bogato nasleđe, ali kad vam tako neko kaže koji je obišao ceo svet i čiji se kreacija danas nalaze u Metropolitan muzeju i gostuje po svim muzejima. Drago mi je da sam i prisustao prošle godine njegovoj finalnoj reviji, poslednjoj reviji koju je organizovao u Parizu. Imao sam tu pozivnicu i to je bio stvarno svetski događaj koji neću zaboraviti do kraja života. Ali to je nekako kad gledate te ljude i kad ih upoznate lično i shvatite da su oni vrlo normalni i pristupačni, onda vam nekako znači to i za neku vašu karijeru i za vaš neki odnos prema tome sve. Sad ovako kad vas čovjek i gleda i sluša, misli, on je od uvek ovako od rođenja želeo da ima nedelju mode, a zapravo za malo da bude fudbaler, odnosno arhitekta. Sve ste vi to našli. Da, sve sam našla, Zemunac, uvek sve to. Sve. Ja ću se vratiti sad u Zemun, na moj slavski porodični ručak, jeste, i kao mali jesam trenirao fudbal, čak sam bio talenat, moram da kažem, Partizana, ako smem sad da uvredim one druge. Pa kako da ne. Ali zato sam vrlo veliki poznavalac i ljubitelj fudbala i radovao se sa celom nacijom kad je bila veliki uspeh u Portugalu. Ali to su neke prirodne stvari, niko ne veruje i kad sam se pojavio par puta u nekoj ekipi da igram fudbal, kao sad on iz moda igra fudbal, kao shvati da ja znam to. Sad imam neke druge malo hobije, to ne znam da li ste čuli i videli. Prošle godine sam otkrio planinarenje, hiking, canyoning, te neke stvari, uživam u prirodi. I ostvario sam jedan dečački san, kao klinac sam hteo da, dobro sam igrao badminton, ja sam to odvuk hteo treniram, to nije postojalo tada i sad sam odlučio da to sprovedem. Sad postoji udruženje i sve. Postoji, da, Badminton Save Srbije, ovog puta i pozdravljam. I ja sam tamo se prijavio i treniram sad badminton. Kako su oni reagovali? Oni su... Svukdje gde se pojave, kao... To je super ekipa, ljudi koji uživaju u tom sportu, druženju i meni je baš bilo otkriće da upoznam tako neku novu ekipu ljudi i da eto nešto novo. Lepo je u životu, čak i u ovim godinama, da nešto čovjek novo uči i savlada. Uzao sam ozbiljnog trenera da to sve savladam kako treba. Bravo, super. Jer mislim da treba budemo stalno otvoreni za neka nova znanja i da držimo do sebe. Ne treba se prepustiti ovim teškim vremenima i ulenjeti se, naprotiv, treba tražiti neke nove izazove i hobije. Sport i rekreacija čine vas mladim, pretpostavljam, i da to ima smisla. Tako ljudi kažu. Da. Kad smo pričali o Fashion Weeku, da se vratimo na to, mislim da nismo rekli do kada traje, evo sad gledam, ne, do 29. Da, znači od juče smo počeli 20. do 29. novembra, Beograd Fashion Week, kao što ste rekli, na našem sajtu beogradfashionweek.com ima program, postoji na Instagram profilima idu live sve naše revije i programi, puno informacija, slobodno ljudi idu tamo, verovatno ću mi neku kartu da podelim i pozivati ljude za ove neke otvorene evente, tako da slobodno nek se ljudi jave da prate šta radimo, imaće prilike da nešto i uživo vide, u svakom slučaju bogata nedelja mode, čak i u ovo teško vreme. Koliko ćete vi spavati ovih dana? Ja sam nešto za vreme korone navikao sebe da spavam svega 5-6 sati, mi je sasvim dovoljno, tako da potpuno sam u fazonu. Sad i traje euforija, pretpostavljam. Pa da, nekako kad ima čovek obaveze, valjda i sam organizam kaže, budi se, imaš posla. Dobro, to je odlično. Šta je danas na programu? Danas, Slava je na programu, dobro. Na crvenu slovu, od utorka krećemo u Muzeju grada sa ovim divnim revijama autorskih dizajnera. Upravo utorak su studenti koje smo najavili. Odlično. I nekoliko dizajnera. Imaćemo i prateći program, zanimljiv. Pomenuli ste Jasminu Sanadre, koja je
sjajna naša autorka, dizajnerka aksesuara koja je takođe preminula za vreme korone i uvek je bila sa nama na Fashion Weeku i želim i sada da bude tu i napravit ćemo jednu lepu izložbu jer zaista to je jedan od najautentičnijih naših dizajnera i najzanimljivijih persona. Tako da mislim da te ljude nikako ne smemo da zaboravljamo i želim da budu sa nama i tu dalje, tako da smo za nju osmislili tu izložbu. Biće i neke zanimljive projekcije modnih filmova i bavit ćemo se čak i inkluzivnom modom. To je ovako nešto sasvim novo i posebno. Mislim da će čak i svetska premijera biti upravo na Fashion Weeku, jer radi se o jednom potpuno novom odevnom predmetu koji služi i za ljude sa invaliditetom, ali mislim, s obzirom kako sve to izgleda, i ljudi koji su normalni moći da nose te komade odeće. To će biti nešto vrlo zanimljivo, tako da sigurno će oni biti zanimljivi neki sagovornici u budućnosti, neki prilog da se napravi. Na sve ste mislili? Pa, mislim, mi samo otvaramo vrata. Fashion Week je jedan veliki poligon za promociju kreativnosti i mode. Oni su mi se javili, ja kad sam vidio što radim, ja sam se oduševio, rekao sam što da ne, izvolite, imate prostor kod nas i uradite što god želite. Hvala mnogo. Dakle, na sajtu Belgrade Fashion Week tražite, nađite program, učestvujte na bilo koji način, naći ćete nešto za sebe, to verujem u svakom slučaju.